Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Ja sam po nadimku Panča i onda kad kaže majstor Panča, kaže znamo di je. Znači to je u gradu tako. Kažite ulicu i broj, niko ne zna. Ali samo kažete majstor Liman Panča, svi će doći. Ugradnja auspuha, zavarivanje auspuha, najtroliji auto da dotjeru, ja ću ga završim za dve nedelje, nedelju i po danu, sad ja znam, zavisi od posla. Ovaj mi posao najviše odgovara, pošto kako da vam objasnim, jezda je malo naporan, ali mi odgovara, zato što svaki dan mi je dinar neki. To je paraliza kosti, znači to samo od kukova nadole, ovako sve gore, pa znači kad ja sam mogu da dignem menjač od 30 kg ili od 50, nalazim se i ovako i onako. E sad, prešli na čerku. Idem na tehnički fakultet Mihajlo Pupin, koji je u Zrenjaninu, a smjer koji sam upisala je softversko inženjerstvo. Moje zvanje posle toga omogućava meni da ja zapravo mogu da radim od kuće. Čitam naučnu fantastiku. Pa ženu sam upoznao, nije, otišao sam u Lemiru, u kafanu, da bi dovolj svetljeno, oni su igrali bilijar. Uzeli stan, to smo par godina bili, mala se rodila tu, vezali smo se dok ne umrla. Pa moja majka je umrla pre godinu dana, sad ona je, da kažemo, bila jedina sposobna u porodici, pošto smo i tata i ja invalidi. Uvijek imam asistenta i sad imam, evo, svastiku, ona je tu već, znači oko 15 godina je ona uvijek, ona istera auto, utera auto, kombi, kamion, nema veze. Pa nema šta ne može kod nje, stavljamo i menjač gore i sve, ja i ona sam. Pa dođem ovdje, radim šta god mu treba, tu sam, dajem mu alat kad treba da radi, da vari i sve. Sad kako mi je umrla žena ovih 9 mjeseci, sad mora i da spava tu kod nas. 3 dana spava, pa onda ide u Lemir, tako da ona je sad, kako se kaže, desna ruka. Njih dvoje su za mene kao porodice. Starim tati prijatelj. On je preuzeo tu ulogu da bude moj vozač. Pa znam Milana još od detinjstva. Radio sam u tečnom gasu u Lemiru, vozio cisternu, vozač. I onda sam otišao u penziju i sad, pošto sam u penziju, imam dosta slobodnog vremena, pa mogu da im uskačem uvek kad im zatreba i da bi vozio malo na fakultet. Znači, vozi ujutru u 8, pa je vratio u 11, pa onda vozi u 2, pa je vratio u 7. Znači, to je iz jednog čoveka velika obaveza. Izađu nam ljudi u susret, ja ih pitan koliko treba da platim, ništa. Odluga smo živjeli s njim stanima, mislim, ne bismo, ali zato što moj tata nije stigla završi njegovu kuću. On je započeo tu gradnju, a odmah pored kuće je njegova radionica, pošto je on autolimar, ali nije uspio da završi, pa tamo trenutno ne možemo da živimo. To je porodična kuća koju, dok je mati bila živa, završio sam sve ovo. Sve sam ja svojim prstima, znači, investirao da se ovo završi.
Mislim da mog tata najviše muči to što ja ne mogu da se ovdje sama snalazim u prostoru orijentacijalno, da je možda malo bolje prilagođeno, meni bi bilo lakše, a i njemu da ne mora non stop da dolazi sa posla kući. Ovdje bi bilo idealno zato što su široke prostorije. I tu može da radi šta hoće, imala bi i radni sto. Ovo je idealno. Mislim da su to njegova kolica. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Evo, malo radimo. Vredni ste, znam. To bez najave. Pa, da vam kažem, slučajno mi se pokvario auto, pa sam čula da ovdje ima jedan dobar majstor. Dobro, hvala lepo. Kako ste? Dobro je. Vredni ste, znam. Moramo. Gde vam je ćerka? Čerka je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuća odavde u stanu. Hoćete da je pozovete? Hoću. Ajde, dođite. Evo ti ključ. Dođite sa njom. Gde vi živite sad? U stanu. Tamo gde je čerka? Da. A čiji je to stan? Pa stan jedne komšinice naše koja nam je ustupila. Aha, da možete tu da boravite. Da boravimo, da plaćamo dažbine i to je. Da, jasno mi je. Lučići, dragi, htjela sam da vas zapravo okupim da nam budete svi na broju, a i vi, pošto ste pomoć, da. Vrlo često, lepo je da i vi budete ovdje sa nama. Nosim zapravo dobre vesti zajedno sa gradom Zrenjaninom. Mogu slobodno da kažem, napravit ćemo vam novu kuću. Hvala. Je li u redu? Koliko je vremena potrebno da onako jednim žešćim tempom, svakodnevnim, se napravi ovakav krov na 4 vode? Pa oko 7 dana. Stvarno? Jel si oduševljena? Ma kako, svaka čast vam. E, dobro. E sad, Svetlana, ti ćeš da nam vodiš poslove ove oko čišćenja oko kuće. Molim da, te, ceo ovaj deo. Pričali smo, u kući se sve očistilo sve, i to ste sve. Sve iznijeli, ali sad molim te ovaj deo skroz do petka. To Fića ćemo sve nije, da rašćemo. Nije vaš, nema veze. Fića neka nam ostane kao neki, neka konceptualna umetnost ovdje u dvorištu, nema veze. I pravljenje novog kupatila ove nedelje neće biti problem našim keramičarima Vanči i Ivanu. Zidovi su pravi, pod je izbetoniran u pripremnim radovima, tako da se već prvi dan radova postavlja vodovod i kanalizacija. Kupatilo opremamo keramikom iz našeg Minotija, kao i kuhinju. Na kraju radova ćemo kupatilu postaviti i nove sanitarije koje Aleksandar odabrao u salonu Minotija baš za ovu porodicu, vodeći računa o prostoru i posebnim potrebama Ljilje i Milana. Šta će da se dešava u radionici? Radionicu isto sređujemo, trebali smo u pripreme, međutim, Đura kaže da će da on stigne dok mi radimo kuću tamo, da on odradi, da spusti plafon, da odradi gips svugdje i da je sledimo, znači da bude... Nama stižu novi prozori, znači da, nova vrata. To je ono što je sa naše strane. Dobro, odlično, znači komplet spremamo. Grad je obećao njemu kasnije da mu kupe dizalicu. Tako da. Tako je, dobro. Znači, sređujemo zidove, prozore, plafon, to me interesuje. Okej. Okay. E, dobro, Đuro,
Sada da ti poželim dobrodošlicu na naše gradilište. Hvala. Jesi srećen što si sa nama? Naravno. Padaš u nesvest od sreće. Sve, apsolutno. Ćerka, jel ti tu? Jeste, napolje je tu. Ćerka je direktor. Ne sme da mrdne kad je ona tu ovako. Znam, prošli put je bio ljut, nismo se susrele. Molim te da se upoznam sa ćerom. I evo, jel ti znaš sve kako se radi na gradilištu? Znam. I šta, svaka ti čast. Hvala. I on ima svoje ćerke u firmi. Ili imate vi možda ćerke? Da ve. I moja ćerka na gradilištu nekako, znači... Uspešni ljudi su pored ćerke, tako da... Eto, vidiš. Tako je. E sad, plan koji vam je danas? Danas imamo plan da polepimo sav stiropor. Dobro. Znači da zatvorimo kompletnu kuću, krenemo sa ugaonim lajstama, ako stignemo, sutra rabiciranje i sve po redu. Dobro. Ove nedelje imamo zaista posebnu građevinsku akciju koja čeka naše majstore, ali zato je posle dužeg vremena našim monterima iz kompanije Sunce Marinković montaža nove stolarije relativno jednostavna. Na kući koja je pravilno postavljena, gde je siva gradnja dobra, montaža nove stolarije veoma se brzo postavlja. Zato će novi prozor i vrata kompanije Sunce Marinković obezbediti Lukićima kvalitetnu, toplotnu i zvučnu izolaciju. Dobro, ulazna vrata su ovde, pamtim tri prostorije. Tri prostorije i ostaju i kupatilo. I to je tako logično će i da bude. Kuhinja je bila jako uska sad, zbog kolica, zbog svega, bilo je totalno nefunkcionalno. Automatski je i kupatilo bilo nefunkcionalno, zato što prosto cela površina nije bila dovoljna da imamo kvalitetnu i kuhinju i kupatilo. Pa smo u pripremnim radovima imali da produžimo i povećamo kupatilo, da imamo neki predprostor i kuhinju smo izbacili ovde. Tako da ćemo kuhinju imati u ovom ovde bloku. Ogromni otvori za prozore ostaju. To je dobro, to ostaju i ostaju vrata koja su 90, što nama obezbeđuje dovoljnu širinu prolaza za sve što treba. Tako, i to treba. Daj samo ovde da ga vidim. Znači, ovo je predprostor. Da, to je predprostor. Tu nam je drugi dimnjak. Tako da ćemo imati ovde smederevac koji je opet blizu kuhinje, a opet i greje ovaj ovde prostor. I glavna promena jeste kupatilo. Nemamo tuš kabinu klasičnu, imat ćemo slivnik ili rešetku, umivonik, ovde će biti boiler pa ćemo koristiti i za kuhinju, i WC šolja, imat ćemo držače na zidovima. Prilagođeno osobama koje koriste invalidska kolica. To je poenta. I dovoljno je veliko da može da se okrene, da se izađe, da se ugodi. Tako je, tako je. Jednu prosto, dve zapravo kao... Imamo dve sobe, ovo je nešto manje. Ja sam predvideo da ovde bude tata. Dobro. Tako da... Bože, viš to je lepo. Tako lepo. I ja ga planiram da ga ne pokrijem. Žao mi. Aha, misliš da ga ostavimo da... Pa da ga ostavimo, jes. Lep je. Ali imamo nešto da premažemo nekim providnim možda. Imamo, naći ćemo lak za kamenje. Čisto da, ajde, da malo promenim. Zašto da ne, baš je lepo. Prihvatam. Dobro, i veća soba. I imamo veću sobu. Koja je do ulice i mislim da će njoj ovo više da prije i da odgovara. Da, odlično. Nema šta tu da se priča, osim da se zasuku rukavi ozbiljno i da krene da se radi. Milene, pre svega da vam se zahvalimo za ogromnu pomoć koju smo od vas imali u Čenti, a o ovoj kući... Da ne pričam. Svi su pod vama, svi zapravo i fasaderi, i tesari, i zidari. Kako ćete da rešite sada radionicu? Sve ćemo ići oblaganjem gipsom. Negde ćemo ići u lepku, gde je to nemoguće fiksirati nosače, a plafon će biti pod metalnom konstrukcijom da osiguramo, ipak pošto je jako loša ta tavanica, ali trajaće. Trajaće. Hvala Bogu. Naravno, 20 godina sigurno. Hoćete kiflice? Ja sam pre neki dan. Kako napreduje? Super, super. Spustili smo sve plafone. Svaka čast. Uvezali smo skoro sve struju. Keramika zidna gotova, malo te ne.
Jugo, ajde, molim te pred kamerama da kažeš kako sam ti ja najveća podrška. To je kako to ja zna. Rešavam probleme, molim da. Te. Zato što ispada samo dođem kao nešto kažem, dobri baba roga mogu da budem, ajde, nema problema. Ali realno, kada radite vi super, onda nema šta ja mnogo da se mešam. Ovde je već sve gotovo. Jeste, imamo još jednu ruku da navučemo filer, silikoniranje i to je to. I dnevna soba. Dobro, ovde ona je i najveća, ali i ona još treba se završiti. Pa najveća, najprolaznija, snašli su se dobro Bobi i Kisa, završavaju oni zidovima, da se završi gips i da izbandažiramo ove dve sobe, da ih pripremimo sutra za krećenje, jer nam je mnogo lakše kad sutra okrećemo barem dve sobe zbog podova. Sinuć je namazana podloga, to je isprskana sa pumpom i sad ide samo baci pogače na zid i zalepi tavu. Svetlana, ono što me jako raduje uvek, to je kada vidim da se komšije same okupe. Da. To znači da gazdu kuće mnogo voli. Da, da. I to je baš lepo. Kako da nije lepo? Evo sad radimo ovde, sklanjamo, čistimo. Ajde, to ovaj sve deo divari, komšije. Pa hvala Bogu, tako i treba. Radna akcija. Pa radna akcija, da. Normalno. Hoćeš da mi ti budeš onda šef za okolo? Ja sam za njih šef i Bog. E, molim lepo. Đuro. Molim. E. Da vidimo ovde situaciju. Ide polako, lepimo zidove, nivelišemo plafon. Oko kuće ide kako treba. Ide sve. Videla sam, momci tvoji rade punom parom. Biće sve na vreme i biće sve lepo. Janko! Molim. Da li ste vi namerno hteli da nas fascinirate ovim lepim odžakom? Ne, to mi stalno ili tako to radimo. Ili to vi tako stalno? Tako, stalno mi radimo takve odžake. Trudimo se da uradimo kako treba. Stavili smo plastičnu cev i svugde okolo malter smo stavljali tako da bude glatko unutra, da se ne vata čač. Možda i najpoznatija palata u samom centru Zrenjanina, Županijska palata, ove godine obeležavate jedan vrlo lep jubilej, je li tako? Tako je, 200 godina od podizanja, to jest od početka podizanja Županijske palate, između 1816. i 1820. godine, po projektu inženjera Josifa Fišera je podignuta današnja palata, kojom se dičimo i koja predstavlja pravi reprezentativni simbol grada. 1887. godine dograđeni su bočni aneksi kako bi se formirao zatvoreni blok zgrada. Palata je tada dobila nešto više barokne ove, i neobarokne oblike. Centralni deo je obogaćen raskošnim vitražima, barokna sala je ukrašena bogatom štukaturom, on je imao sobstvenu struju, sobstveni vodovod, sobstveno grejanje. Kompletno je mogla da funkcioniše sama, bez obzira na ostali deo grada. Tada je važila za, da kažem, najsavremeniju zgradu ovaj krajem 19. veka na prostoru Južne Ugarske. Grad Zrenjanin se prvi put spominje još 1326. godine kao selo podignuto na dva poluostrava i dva ostrava reke Begej. Tu se nalazi mali most, jedan od simbola grada Zrenjanina, sagrađen 1904. godine u ateljeima Gustava Eiffela. Imamo sudsku palatu, ona je u stilu neoromantizma, to je namenski građena zgrada. Dalje od malog mosta se nalazi i reformatorska crkva, ona je sagrađena 1891. godine u neogotskom stilu. Sve je to ta ambijentalna celina, kulturno-istorijska, koju se dive zaista ljudi kad dođu ovde u grad Zrenjanin. Sada smo ostavili Županijsku palatu iza nas i Rimokatoličku crkvu sa leve strane, a ovo nam je, kako ste lepo rekli, kičma grada. Tako je, to je pešačka zona i to je kičma prošlog, sadašnjeg i budućeg grada. Zrenjanin je tri puta menjao ime, zvao se Bečkereks, zatim Petrograd i Zrenjanin. I tu su živjeli bogati Bečkerečani i oni su preko fasada pokazivali svoje bogatstvo. I vidite ove palate koje se nalaze ovde u samoj ulici. To je mešavina stilova od akademizma, romantizma, neorenesanse, baroka, secesije. Treba palata je? To je bila Bukovčeva palata.
Ona je sagrađena 1905. godine i to je neorenesansa. Ima divan balkon, kao u Veroni, Romeo i Julio, tako kod nas Lala i Sosa. Koje su nam još značajne palate? Prva je Jožefa Bencea, jednog gospodina koji je bio vlasnik fabrike nameštaja. Interesantno, to je bio prvi izložbeni salon i prva robna kuća u samom Bečkereč gradu. Zatim imamo palatu tjunera Teodosina. Imamo još jednu Jožefa Panija, jednog vlasnika Ciglane, koja je takođe neorenesansa. I onda dolazimo do Velikog mosta i tu nas čeka Bečkerečka ćuprija, četiri konja debela. Udruženje preko koje su osnovane ove radionice postoji preko 20 godina, to je Centar za razvoj civilnog društva, a radionice rade već 11 godina. Počeli smo tako spontano od nekih naših ličnih priča i poznanstava i želje da napravimo neke aktivnosti u gradu za omladinu koja je malo drugačija, koja je isključena i koja nema priliku da se zabavlja. Mnogo ljudi je prošlo ovde. Učili smo i Brajevo pismo svojevremeno i gestovni govor. Imali smo i predstave. Igrali na velikoj sceni u kulturnom centru nekoliko puta i to je bilo fantastično. Da šta mi možemo da uradimo da prosto ta inkluzija bude bolja? Samo da se malo otvorimo. Svako voli da bude pitan kako je, da li mu treba neka pomoć, i ako treba u redu, i ako ne treba i dalje je u redu. Svi mi imamo neka ista interesovanja, svi mi volimo iste ili slične stvari, samo na različite načine to možda pokazujemo. I stvarno nije teško i samo se treba malo otvoriti. Ljiljo, toliko su ti pažljivi drugari iz udruženja. Dobila sam poklon, božanstven, ja sam za znala, Lenku i za mene. Nisam smela ništa da kažem. Koliko tebi znače ovakva druženja s njima? Dosta. Dođete, pričate, radite nešto kreativno i ne razmišljate o ničemu. Kako si ti? Dobro sam. Izdržali ste, boga mi, herojski. Ja ne znam, jer si svesna koliko tatu i tebe vole u komšiluku? Pa, bila sam u nekoj meri svesna, ali nisam toliko. Tu solidarnost, ljubav, želju da se pomogne, da, to je nevjerovatno. Da, se rodio u toj ulici i to je njegovo društvo, on je živao s njima godinama i svi ga znaju. I zato je to tako. I mnogo ste vi pomagali drugima i to smo isto čuli. E pa onda se radujemo zajedno u seljenju. Da. I ja se nadam da će vam biti mnogo lakše život. Jasno. A sigurno hoće. Pre svega svaka čast. Kako ste ovo očistili. Stvarno je komšiluk prva liga. Tu nam je glavni komšija kome se stalno parkiramo ispred ulaza. Hvala što nas trpite. Tu nam je i zet koji ima poklon za nas za petak. To ćemo sve da snimamo. Koji je plan, momci, šta dalje? Čistimo sve, znači. Sve ćemo mi da... Okolo me najviše interesuje, ovo iza. Ovo momenta, čim dozvole majstori tamo da odrade svoj deo, mi krećemo sa gajbama, prebacimo, sklanjamo, sve životno. To, molim vas, moramo da se pratimo jer imamo fasadu, imamo sad se nanosi primer, imamo oluke, oni će da budu gotovi danas, imamo i crep. Moramo da vodimo računa jedni o drugima, a vreme nam ide na ruku. Tako da ono što me najviše zanima jeste da ćete sa nama biti još ova dva, tri dana. Sve vreme, molim vas, nemojte da idemo. Do kraja. E, do kraja. I čistimo zajedno. Hvala vam velika. Ceco, kako držiš momke pod kontrolom, svaka čast. E, a mi smo svi ovde odrasli. Svi smo stvarno. Šest, sedam kuće dalje. Jao, što je to lepo. Hvala Bogu, još smo svi živi. Hvala Bogu, tačno. Svi smo, ne fali niko. Ne fali nikom ništa. Jeste. Bravo, momci. Svi smo penzioneri. Boga mi se, držite svaka čast. Svaka čast. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora, sve dok traje obnova. Opša, opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija.
Što se fasade tiče, nemamo problem. Nemamo. Suši se normalno. Oni su već izvukli ove tri strane. Sad ovo ispod, ovo su ostavili zbog kiše, ne može. Zato je zadnja, ona će danas da povuče. Sutra će primer i da je farbamo, ne može. Ide sve kako treba. Dobro. Unutra? Unutra smo dobri, evo, završavamo polako zadnju ruku bandažiranja u dnevnoj trpezariji. Tamo smo već ošmirili i počeli da krećemo. Eno da čede Ivan kreće. Keramika? Gotovo. Evo, svima oko vrata i gotovo. Dobro. Treći dan radova, tačno smo na pola. Pa, više od pola, Boga. Znači, ova kuća nam je, da kažemo, najlakše sedi, jel? Stvarno? Da, iako ne izgleda tako, ovde smo barem toliko lako prošli da nije normalno. Ja se nisam prvi nadao da će nam biti ovoliko lako. Sve ide kako treba, imamo jako lepu ekipu oko kuće, jer imamo mnogo tesara, imamo mnogo limara, imamo dosta fasadera, imamo mnogo komšija. Nisam znala, oni su svi odrasli zajedno. Da, voli celo naselje, to jest ne samo ulica, nego celo naselje ih voli. Jest, i svi ga znaju da. U gradu jer je mnogo vredan čovjek. Da. To je baš lepo. Lepo je. Šta je ostalo još od lima? Od lima je ostalo da se urade ova opšivka, da se urade x-ne ove i da se opše ove dimnjake. I vertikale da se spuste. A vi? Pa mi završavamo sa letvanjem. Folija je postavljena, tako da ni kiša ne smeta sad više. Jeste, uvijek je. Ostavljamo skelu, da. Diže se tre polako, nam ostaje nešto tamo da izletvamo i pokrivanje je ostalo. I pokrivanje je dobro. Temperatura je idealna, uslovi nije idealni. Mnogo toplo, uslovi idealni, kako je rekao malo prije sad. Za pecanje, ali ne možemo da pecamo, moramo da radimo. Ali dobro, ide sve kako treba, to je najvažnije. Vi svi znate šta je ovo? Prva sreda u mesecu u 12 sati. Prva sreda u mesecu u 12 sati. Šta to znači? Ne znamo šta znači. To je tako već godinama kod nas. Stvarno? Tako je. Možda neko od starijih zna, ali... Malo sam se secnula. Rekao, šta je sada? Nije taman bio ovaj seko grane, nešto da nije ne... Prva sreda u mesecu u 12 sati. Zvučno uzbun. To je to. I ništa više. I ništa više. Šta znači, stvarno ne znam. Vojo, mi smo već rekli da mnogo voda ima Zrenjanin, mnogo mostova, sad se nalazimo kod velikog mosta. Međutim, nisam sigurna koliko ljudi znaju šta je Lazar Dunđerski radio u Zrenjaninu. Pa, Lazar Dunđerski je veoma znamenita ličnost. On je u Zrenjaninu izgradio ovaj kompleks pivare, njegovu palatu, znači poslovno-stambeni ovaj objekat. Palatu je, prema podacima, počeo da gradi 1905. godine. A ceo kompleks je, koliko je poznato, radio nekoliko godina, znači tu negde od 1905. do 1911. Kasnije nastavio njegov rad njegov sin dr. Gedeon Dunđerski i njegov sin dr. Dušan Dunđerski. On je poslednji bio vlasnik pri završetku Drugog svetskog rata. Dakle, on je ovde živeo, suštinski gledao je kako Begejom odlazi burac sa pivom, jel tako, koji je izvozio. Kad je počela da radi pivara? Koliko dugo je radila? Koje pivo je proizvodila? Pivara je veoma stara, jedna od najstarijih. Čini mi se druga. Čini mi se da je prva u Pančevu, u Majfertovu. Ovaj treća je praktički. To smo sada istražili i zaista je prva u našoj državi u Pančevu, 1722. I takođe Vršac imao 1742. Ali bi napomenuo da naša godina, samo da bi ljudi imali predstavu, 1745. je 102 godine pre Karlsberga, recimo, i 124 godine pre starog pramena iz Praga. Sad se mi nalazimo u ključnom, najvažnijem delu pivare, koje je sačuvano, zove se variona ili kuhinja piva. Tu su se odvijali najvažniji procesi u proizvodnji. Ova zgrada je na 4 etaže,
Osim ovog dela, znači ovih bakarnih sudova, postoje mlinovi, ovo je jedan od mlinova za mlevenje ječma ili slada, a takođe i gore na gornjim spratovima ima i ostale mašine. Znači, da kažem, 99% je sačuvana oprema u ovoj zgradi. E sad, pošto je i ne samo taj interesantan, atraktivan objekat, nego i najvažniji, mi smo uspeli da ga zaštitimo zakonski i on je sada proglašen za kulturno dobro Republike Srbije. Takođe i građevina je zaštićena, zahvaljujući našem Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Zrenjanina. I mi smo došli na ideju da u tom prostoru gde nema trenutno proizvodnje, od 2007. godine, da se on, kao što se to u svetu radi, nađe neka druga namena, u ovom slučaju to je kulturna namena, kao muzej. Vojo, pričamo o nautičkom turizmu i popeli smo se upravo na brodić ovde ispred muzeja piva. Gde možemo sve da plovimo oko Zrenjanina? Pa, pošto je Zrenjanin i okolina Zrenjanina jedno od najgušćih vodenih čvorišta u Evropi, u krugu 30 km, imamo 5-6 vodenih tokova, znači Begej, Tisu, Tamiš, Dunav, kanalsku mrežu Dunav, Tisa, Dunav, malu reku Brzavu i ovaj Dunavac. Mi smo planirali da iz centra, od muzeja piva i sa Novog pristana, da napravimo linije za naše sugrađane i za turiste koje dolaze. To je super. Ideja je da se ide do prevodnice u Kleku, to je prema Rumuniji, očuvana prevodnica. Takođe, do dvorca u Ečki, znači to je lovački dvorac Lazara Lukača. Takođe, Carska bara, to je isto odredište. I mislili smo do Titela. To je sve, znači, te relacije su probane, znači već su išli, a kapetan Nikola je išao i do Beograda. Nikola, da, kako je divno da živeti na reci, da, nasmejan čovek. Da, jeste. Ajde, molim vas, tipičan banatski fruštuk, šta je? Kada pričamo o slanom, naravno, čvarci, kulen, sir, pečenica, slanina. To se podrazumeva. Kaže u Banatu šunka, ne pečenice. Tako je, šunka. Šunka, pogača. Pogača. I sad, da ne pričam, slatko. Da, slatko, jest. Štrudle s makom. Štrudle s makom, to je poznato banatsko poslastica. Slano isto, pogačice sa čvarcima. Naravno. I naravno, bez rezanaca s makom ništa. Orlovac čuva tradiciju Uroša Predića i imaju svoju manifestaciju Paorska torba. Osmislili smo je da bi sačuvali našu tradiciju i bez te torbe se iz sela nigde nije išlo. U toj torbi se nalazilo 5 elemenata. Slanina, hleb, so, luk i nož, brisa. Znači, to se uvek nalazilo u toj torbi, a naravno, isto zavisilo je od imućstva porodice, tako je i ta torba bila bogata, kako su ljudi stajali po imućstvu, tako su pakovali tu torbu. Komšinice Nado, ovo što ste nam doneli je... Banatska pogača. Baš banatska pogača. Baš to je naša, tako sam ja rođena u Banatu i tako me svekrvo naučila da ja to pravim. I vi ste hteli slanu? Mislila sam da li slano ili slatko, ovo ono, i onda sam rešila već sinoć u zadnji moment, ne, neću, nije ni ovo puno slatko, ja sam to, mislim, nije puno slatko, ali s tim što ako je slano, ja onda stavljam susam gore. Dobre. E, a i malo posolim i to. To je neka, za drugu neku priliku, ali ovo je
zato što je ovo nešto lepo i treba da bude lepo i da bude slatko. I njima, ovoj deci, šta drugo da kažem, nemam reči, mnogo sam srećena. Jugice, komšije su skoro gotove. Sad su iza i hvala Bogu danas da kažemo da će da će da bude očišćeno dvorište. Radionica, Boga mi gotova. Gotova, da. Gotova, pa nema šta, još malo. Možda ima još jednu ruku da okreći. Samo da se okreći. Da. Tako je. Krov... Se završava, sam još... Zale! Krov! Evo, završni radovi, šolje i to je to. Dragan nam je vodio pripremne radove. Da, Dragan je glavni... Svaka čast. Glavni majstor. E sad, ovde koliko sam shvatila pravimo onu rampu za invalidska kolica. Kako? Ovaj deo će biti rava zbog otvaranja kapije i onda plago uzvišenje, znači da može da se otvori kapija i gore normalno kolica. Od polovine? Tako je. Ovo znači danas? Danas završamo. I time ćemo da završimo sve oko ovaj... Oko kuće. Oko kuće, dobro. Hvala, Dragane. Vidiš, i ovaj deo je skroz očišćen. Ovde je bilo loma. Ma ne, pa bilo loma stravično. Malo će to oni još da srede sa grabuljama i to kada se malo odsedi zemljište, ali u suštini možemo da kažemo da jeste. E, unutra naši stvarno gotovi. Jes. I okrečeno. Okrečeno dva puta, evo ga. Može, nikad nismo brže bili gotovi. U prvom delu poslednjeg dana je suštinski sve gotovo. Ovi momci za podove? Oko dva dolaze, zavali su. Tako da će oni vrlo rano da završe. Ravni su podovi, nemaju problema, tako da... Branko, vidite vi koliko mi majstora imamo na kući? O, vidim. Vidim da su baš angažovani puno i bit će to sve u redu. Ne znam da li ste znali kako ova kuća izgleda pre? Nisam video. E, onda ćete vidjeti u epizodi. Imamo puno majstora oko kuće i komšija, na kući, ovde, u kući, ali hvala Bogu, vaše osiguranje sve to pokriva. Tako je, osiguranje pokriva i ovo je jedan vid sigurnosti za porodicu Lučić, gde mogu bezbrižno da borave u njemu i da se druže sa komšijama i sa svojim prijateljima. Hvala Bogu, zahvaljujući kombinovanom osiguranju koje zovemo Čuvarkuće. Čuvarkuće, tako je. I još ste divan poklon spremili za porodicu, kao i uvek. U pitanju je laptop. Ja znam, to je divno za našu devojku. Biće i potrebno. Ona je vrlo vredna i značit će joj, a stvarno je poklon boli glava. Mnogo vam hvala, uvek ste sa nama i uvek brinete da pažljivo odaberete poklon za porodicu. Tako je, mi se trudimo da pomognemo kao i porodici Lučić, tako i svim porodicama, onoliko koliko možemo i časno me da to radimo. Sada smo u zgradi Narodnog muzeja, poseban odeljak koji je posvećen sportu. Nema puno muzeja, posebno ne u našoj zemlji, koji su posvećeni sportu. Ja volim da kažem da je istorija našeg grada protkana sportom i mogu da kažem da je bukvalno Zrenjanin i grad sporta. Prvo organizovano bavljanje sportom datira još davne, 1854. kada je otvorena škola plivanja na Begeju. I od tada pa do sada, evo vidite rezultate te istorije. Frontalni deo sobe sporta nam je olimpijski zid, odnosno tu su naši olimpijci. Zrenjanin ima 14 olimpijaca koji su ukupno osvojili 23 olimpijske medalje. Možemo sa ponosom da kažemo da je najbolja sportiskinja Srbije Ivana Španović iz Zrenjanina. Možemo sa ponosom da kažemo da je najtrofejniji srpski sportista u kolektivnom sportu Slobodan Nikić, vaterpolista
takođe iz Zrenjanina. Možemo sa ponosom da kažemo da je gospodin Branislav Simić rvač, prvi Srbin koji je osvojio olimpijsku medalju u pojedinačnom sportu takođe iz Zrenjanina. Za gospodina Simića ste odvojili poseban legat? Naravno, naravno, zato što je jako veliki doprinos dao i rvanju i rvačkom sportu, ali i Zrenjaninu na kraju. Nemam običaj da predstavljam ljude po svojim titulama, ali se stvarno divno potrefilo da je gradonačelnik Zrenjanina doktor iz oblasti fizičke kulture i kineziterapije. Karatista ste bili, imate crni pojas i stvarno idealan sagovornik za temu koja se zove Evropski grad sporta za 2021. godinu. Zrenjanin je grad koji je iznedrio toliko mnogo sportista. Šta će to značiti za vaš grad sledeće godine? Evo, pre svega, to je nešto što se ovde spominje decenijama, da smo mi grad sporta, pored mnogo gradova u Srbiji, jer znamo da je Srbija zemlja sporta. Zrenjanin je poznat po svoje 23 olimpijske medalje, po svojim olimpijcima, poznat je po sportskim objektima, po infrastrukturi, poznat je po programima, sadržajima, projektima koji sprovodimo za razne oblasti i za raznu populaciju, počev od onih najmlađih, onih malo najstarijih, pa osoba sa invaliditetom. Dakle, to je nešto sve što je uticalo, što se vrednovalo i merilo za dobijanje titule Evropski grad sporta. Kakav je Zrenjanin što se tiče biciklističkih staza? Odličan je Zrenjanin što se tiče staza. Velika čast nam je što se povezuje uskoro sa Rumunijom. Aha. To je nova biciklistička staza koja će biti od Zrenjanina ka Rumuniji. I jako je dobra, osmišljena dugo godina, velika sradnja cikloturizma, ciklopriča se kompletno popunjava, gde će biti sadržaj ne samo u vezi biciklizma, nego i ostali ljudi će imati priliku da dođu iz drugih država, obiđu, posete naš Banat, naš grad. U Vojvodini se generalno bicikl mnogo više vozi nego u Srbiji, u urbanim sredinama barem. Na selu se još uvek vozi, hvala Bogu. Kako da nagovorimo ljude da sednu na biciklu više? Pa, trenutni period koji je potrajao više nego što smo svi planirali. Mislim da je naveo mnoge ljude da krenu da voze biciklove iz zdravstvenih razloga i iz bezbednosnog, naravno. Tako da mislim da će ovo biti jedna prekretnica generalno za biciklizam. Samim tim što je Zrenjanin ove godine bio, što kažem, jedan od gradova gde je počela, što kažem, trka kroz Srbiju, gde se vozio bicikli, gde je bio jedan, tačnije, etapa. Tako da, što kažem, većina ljudi i naših stanovnika moglo je da vidi, što kažem, malo biciklizam u nekom drugom svetlu, ne samo kroz seoski način vožnje bicikla, nego malo i takmičarski, tako da, eto, što kažem, doprinelo poboljšanju biciklizma. Srđane, koliko postoji vaš klub dugo, koliko imate članova? Pa, klub postoji od 1947. godine. Znači, više od 7 decenija. Klub funkcioniše, bilo je periode kada klub i nije funkcionisao, ali ja mislim da danas imamo najviše dece i nadamo se da u nekom narednom periodu ćemo imati i reprezentativce Srbije i, kako se zove, i takmičare koje će osvajati medalje na međunarodnim takmičenjima. Baš je lepo kada mi kažeš da imate sada najviše dece, jer treba da se promoviše zdrav život i da se deca okrenu sportu što više. Koliko je Zrenjanin zahvalan što se vode tiče? Gde vežbate? Gde su vam treninzi? Pa svakodnevno vežbam ovde na Begiju. U centru imamo prostorije. U poslednje vreme Begije je mnogo čistiji nego što je bio nekada i danas je milina veslati na njemu. Na kraju radova enterijer opremamo asortimanom iz forme ideale. Vodimo računa da nameštaj bude određene visine, kao i kuhinski elementi, da ima prostora za lak prolazak između nameštaja, a da pritom kuća ne bude manje opremljena potrebnim komadima. Vodimo računa i da Ljiljina i Milanova soba zadovolje i estetske standarde na koje smo navikli naše gledaoce.
Monteri Forme Ideale naši su stalni saradnici i u rekordnom roku završavaju svoj posao, tako da useljenje možemo da radimo isti dan. Šta smo ovde apstraktno naslikali? E, ovde sam isprobavao neku novu tehniku. Tu je bilo neko razlivanje nekih vodenih boja, tuša i svega toga. I posle sam prskao sa nekim uljem i onda smo dobili baš neke lepe prelive. Lepo je i efektno. I sad ćemo da slikamo pre nego što kreneš. Sad ću da pozovem ja mog komšiju. Mi ga zovemo Prizećko. Jer je zet u ovoj porodici ovde koja nam je pomogla, mislim, generalno svi. Ne možda shvatiš. Nemanja, dođi, molim te. Isto je amaterski slika, jer da viš kako slika. Ajde. Dobro nam došao, Nemanja. Bolje vas našao. Ja sam uradio dve slike. Dobro. Jedna je za tebe lično, a... Za mene lično. Da. Bože, što sam lepa na slici, da ti kažem. A to? To je za porodicu? Za porodicu Lučić. Bogorodice... U naročju sa Hristom Bogom Mladencem. Super je. Divno. Tako da, eto. Čime si to slikao? To je akrilne boje u komponenti sa čistim žumancem. Pa da. Hvala, Nemanja, mnogo. Idemo mi da dekorišemo kuću. Komplet bele tehnike nam dolazi iz kompanije Vox Electronics. Kako je kuća bila potpuno prazna pre naše akcije, sve što nam dolazi iz Voxa neophodno je za normalno funkcionisanje domaćinstva. Nov frižider, električni šporet, mašina za pranje veša, televizor, mali kućni aparati za lakše pripremanje hrane i čišćenje domaćinstva. Ovaj komplet tehnike i aparata godinama već obezbeđuje kompanija Vox Electronics. Ovo nam je 122. zajednička akcija. Mi smo se sad već svi dovoljno upoznali za ovih par dana, pošto smo se baš družili od ujutru do uveče, ali ne znam da li znate kako izgleda postupak pre nego što mi uopšte negde dođemo i shvatimo da nekome možemo da pomognemo. Prvo dođu na taj objekat Aleksandar i Juga. Kako ste reagovali kada ste videli ovaj objekat? Odmah smo rekli da nam treba dobar komšiluk i velika pomoć. Nisu brani, bilo bi mnogo teško čistiti sve ostalo. Nije prvi put da su se ljudi okupili zajedno. I nije prvi put da vidimo dobar komšiluk, ali ja moram da vama kažem jednu stvar. Ja sam u ovoj epizodi upoznala ljude koji su imali velikih problema sa bolešću, koji su se izborili sa smrću bliskih osoba i svaki dan sam od njih dobijala pozitivnu energiju, osmeh i naučila zapravo od vas mnogo. Mnogo vam hvala, divni ste ljudi, solidarni i ja jedva čekam da sačekamo našu porodicu i da se prosto veselimo svi zajedno. Hvala vam na ovoj nedelji od srca svima. Hvala vam. Hvala i vama. Na kraju, da kuhinski elementi i frižider ne ostanu prazni, stižu proizvodi iz Rode. Velika količina prehrambenih proizvoda, kao i kućne hemije za održavanje higijene domaćinstva, poseban su deo poklona kompanije Roda. Kao i uvek, pored ovog asortimana, Roda obezbeđuje i ček za dodatnu kupovinu u njihovom lancu maloprodaje u iznosu od 30.000 dinara. Vi ste, dakle, udruženje. Kako se zovete? Paraplagičara Banata iz Zrenjanina. Iz Zrenjanina. Tako. Kakva nam je Ljilja članica? Ljilja je jedna jako dobra devojka. Ona je jako dobra i učenica, znači Vukovac je bila i u osnovnoj i u srednjoj školi i sada je studira i ima desetke sve, naravno. I doneli ste divne poklone. Jes. Sliku sa njenim... Sa njenim uspesima, momentima nekim lepim. Tu je i njena majka pokojna, koja bi bila zaista presrećna kada bi znala kako će Ljilja lepo živjeti. Od prvog dana njenog školovanja do završetka srednje škole, ona je bila svaki dan sa njom. E pa mislimo na nju iz sveg srca i radujemo se i za Ljilju. Da. I za njenog tatu. I ikonu ste poklonili. Da, njena slava je Sveti Luka, pa evo da i poklonimo evo, ikonu za kuću. Baš, ja ću to da unesem unutra i da nam to bude kraj dekoracije i čekamo. A ovo cveće?
Cveće udruženja paraplegičara Banata. Hvala vam najlepše. Divnog Zrenjanina. Hvala, Boga mi divnog Zrenjanina. Mnogo vam hvala. Da imate da, prostora. Da, nećemo da pričamo o tome kakva je promena. Promena je takva da prosto nije bila kuća i sada je kuća. Da. Ali da vam bude lako dostupno sve ono što je važno. Imate od Rode frižider pun hrane, jeste, i sve elemente smo napunili prehrambenim proizvodima, potrepštinama, plus ček od Rode na 30.000 dinara dodatne kupovine. Vi ste sigurno zamišljali... Pa jesam. Šta biste radili sa kućom? I šta ste imali u planu? Pa skoro isto to, samo možda malo izmenjen sastav, ali dobro je, ovo je lepše. Ovo je stvarno arhitekt uradio... Nemam reći. Ljiljo, mi smo mislili da to bude tvoja soba. Jo. Laptop ti je poklon od Dunav osiguranja, dodatni poklon, zato što znamo da si fantastična učenica bila i znači će ti. Hvala. Prostora ima. Super. Ja super. Se nadam da je po meri. Ma fantastična sobica, ne treba veća, ne treba manja. Ko nikad, jel da? Sve. Sve je tu na dohvat ruke. Yes. I tu smo se potrudili da imate dovoljno prostora, da lakše možete da se krećete. Da. Tako da prosto svako od vas dvoje ima svoj kutak, svoj prostor. Super. E, kako sam vam rekla, da od Rode imate puno prehrambenih proizvoda, tu vidite i hemiju za održavanje higijene, bela tehnika, komplet nova, od Vox Electronicsa, mašina, frižider, šporet, televizor, sve ono što ste videli u dnevnoj sobi, i mali kućni aparati, i za kuhinju, i za kupatilo. Milanče, da vidiš novu radionicu tvoju. Milanče, jel smo mi vama ispunili očekivanja? Yes. Viško. 100%. Dobro. Drago mi je. Da se tebi sviđa kuća? Da. Baš je lepo. Jako je lepo. Ja nisam očekivala da će biti tako. Drago mi je. Drago mi je. Ja vam želim svu sreću ovog sveta. Hvala. Družite se kao što se družite. Hvala. I veselite. Tamara, i vama puno hvala. I vašoj ekipi. Mi smo bili jako zahvalni. Mi smo sažurilali koliko smo mogli. Jeste. I jako nam je drago. Hvala lepo. I dođite nam opet. Hoćemo, nego šta, nego šta, da se veselimo, pa da.
Biće bolje. Nego šta, nego će da bude bolje. Mora. Srećno. I vama također. Hvala. Srećno, srećni gosti. Lepo se gostite i uživajte. Hvala i gradu što je obezbedio. Jeste. Mnogo su nam pomogli. Bez njih ne bismo mogli ovo da uradimo. I svi ovi koji su donirali ovom unutra, šta je bilo. Jeste. Ti poklon. Hvala. Nema na čemu. Sa zadovoljstvom. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.